Tada. Toga. Šta je ovo? Želina, hoćeš bombonu? Nisam te, života mi su ti dobro. Nemoj da me, jesam te vređao? Da, to je vređanje. Nije vređanje, rekao sam da imaš struk top. Struk top. Moje grudi imam od nekih koji imaju silikona. Pa to je okej, ali imaš, struk ti je dobro, dupe ti je dobro. Sise su tebi dobra, samo malo da idi, evo pita žene. Malo samo da idigneš, ništa sad nešto prećerano. Nisam ja rekao sad da su ti loše. Pitaj svaku ženu, svaka će ti žena reći da si odlična. Ti bi bila za dobra za izbor za miks mokre majice, iskreno. Pa ne zajebavam se. Imaćemo i to ovde. Imaćemo izbor za mokru majicu. Ne brini, ništa. Kurva jebe se u pičku. Su dobre, braćo. Nijedna. Ćao, Zlatana. Hoćeš da te otresa na brzaka? Na brzaka da te baci. Dobro, gotova si. Čekaj, ti još nisi. Neka, ba, ne možeš ti mene... Nemoj života ti mogu, ajde. Daj, brzaka. Nemoj, ajde, nemoj, idi. Brzaka. Nemoj života ti pustiti, pritako, sramota, ne, sramota, nemoj, ne možeš ti nadaći, ajde. Oću. Pa više ulje imam neko jaja. Neka. Posluću. Žena. Šta je to? Vaj. Baš nešto lepo raspoložen. Vaj. Ko? Presto me žao deca. Od kad sam došla, nisam joj nikad tako raspoložen. Mene kad sam zdravstveno dobro, kad me ne boli žao deca, okej sam, ali mene boli na svaka dva dana. Da. Od mene ga često boli. Šta kaži ti? Od mene. Šta? Ja sam šokirana da Sandra Čapić jede u krevet. Deseta dana jedo. Ne, ne mogu jesti. Ljubim. Mogu jedno, to pa ljubim. Ima ja. Halo? Gdje si se toga stavio? Top, daj mi cigarinu. Daj cigarinu. Kako misliš? Stvarno? Jesi gladna? Aleks, neće te jebati. Poigranio gruki. Aleks, očekuj napolju, ovdje baš i ne. Šta, ajma, daj mi molim te malo ulje. Mislio sam da mi daš ti cigare. Nema veze, bre, uzet ću od Dejan. Ne, bre, dao mi Dejan. Mislio sam napolju će, što je ovdje ne, ovdje možda napolju. Daj mi ju kada. Kurca, nemaš pasi i življavaš. Koju ba to? Tu, jebem te u dupe baš. E, ja nisam pedere, ti meni to kažeš tako, razumiješ?
To ti je za ono malo pre... Puši kurac, ha. Ko je? Šta si rekao malo? Kome? Ma, prdam se. Dejan. Želim... Ne. Nije mene dušo ubi. Ne, kako?